konstantno širiš teritoriju sa kojom niti znaš da upravljaš, niti imaš ljude da je održiš. Nemaš ni vojsku, ni činovništvo. Vojska ništa. ne može u pravu si potpuno. Vojska nije formatirana da čuva tu teritoriju, znači da izigrava policiju. Nemaš činovnički aparat koji je pripremljen za takvu situaciju i onda šalješ ljude, provizijance u Makedoniju, na Kosovu, u Sandžak, da se do kraja smučiš tim narodima tamo. Pa, za to nije trebalo mnogo. Najgore što je Srbija imala poslala je u te nove oblasti da pljačkaju, da se smuče ovima. Dobro, nije da su nas voleli i pre toga, da se razumemo. Pa, da. Ali dobra državna politika može dosta da pomogne. Pa može, samo što to kod nas nije postojalo. Zato što... Samo nije postojalo, eto, ta mala sitnica je poremetila radost. Znaš, i onda